Evo, dragi moji tjubovci, ovdje sam kupio neke dolare, evre, viš koliko je to, 50, ima tu i 550 evra, pa ima ovdje 10 evra, pa ima ovdje 50, evo, bogat sam čovjek, 10 evra. Evo, sad ću ja to da vam pokažem, ono. Sad ću da vam pokažem, u ovoj Lidlu se kupi ovako, ima 50, 10, ima 200 evra, sad ću vam to pokazati, sad ću ja to. Ovo je original, brane. Nek' se ovako se iscepa, ovako. Evo, i sad ćemo da izvučemo. Eš, a kako smo bogati, brane. Vidi koliko imam para, gle, gle. Evo, 500 evra, 500 evra, pa onda ima 10 evra, pa onda ima 200 evra, viš, bogatstvo, brane. Samo ne znam ko je ovo isto, ovo je 1 evro, ja mislim. 1 evro. Ovdje je, šta je ovo, isto 1 euro. 1 euro. Ovo je 1 euro. Ovo je 10. 10 čega? 10 para. 10. 10. Znači ovako imam 500, čekaj, 500, 700, 750, 800, 810 i ovdje ima ove. Znači imam 810 i ovdje ima tu sitne ove. Može se pojede, na primjer, 10 ovih. To su čokoladice, viš kako ono. Sad. E, viš kako ja to, što se otvorim. I kako je ugravirano 10 ovih, vidiš kako se. To kupiš u Lidlu, imaš, viš kako ono. Lepo. Evre koje se jedu. Čokoladice. Sad ću probam 1 evro. Kakav je ukusan. Ništa, samo povučeš ovako. Povučeš se, brale. Ništa tako. Kako? Vidi ste 1 euro kako je utisnut. Brale. Dobro, dobro je nebro, a? Eto, to je to, dragi moji tibovci, evo, ja sam uzao ove evriće. Evo, bogatio sam se, brane. 500 evra. Kupite u Lidlu to, te novčanice. Brale, 50 evra, brale. Idem da zamenim u menjačnici. Brale. Dvesta evra, brale. Malo li je, to je jedna srpska plata, brale. Vidimo se onda to je to. Pozdrav. Brava.